Još jednom pozorišta Boško Buha, 65. rođendan su proslavili pre par dana i tu u vrlo specifičnim uslovima. Dakle, sanacija prostorija je u toku i imali su konferenciju za štampu vrlo neobičnu, dakle, na samom gradilištu. Šta im je potrebno da završe svoje prostorije i da se opet osjećaju dobro kod svoje kuće? Dobili su obećanje grada da će to biti u narednih godinu dana, ali da vidimo detaljan prilog. U ovom trenutku, na svoj 65. rođendan, naše najuspešnije pozorište za decu, pozorište Boško Buha, izgleda ovako. Međutim, ovo je samo faza ka boljoj i bezbednijoj sali i etapa radova koji su započeti avgusta meseca prošle godine. Ovo će, kao što je bilo istaknuto u prethodnom izlaganju, biti jedan od prioriteta u investiciji u oblasti kulture za sledeću godinu. Tako da ćemo nastaviti, ovo je dosta odmaklo u infrastrukturnim radovima i sad ostaje korak po korak da otprilike od sada pa za da ocenjamo grubo za godinu dana, otprilike da ovo datum na sledeću godinu, ta stvar bude konačno završena, ali radit ćemo, kažem, po fazama koliko bude, kakav bude prilivsak stava i koliko bude finansijski moguće, ali bit će moguće. Mnoga imena srpskog glumišta krenula su svoj profesionalni put baš sa ove scene. Današnji mladi glumci takođe vole Buhu sa posebnom emocijom, igrajući za najmlađe koji su najiskrenija, a samim tim i najzahtevnija publika. Pozorište sam ja i počela i ja pozorište Boška Buha zaista izuzetno volim i vezana sam za njega, ja ga stvarno kao svoju drugu kuću, to nije nikakva floskula i negde mi je vrlo žao što za 65. rođendan ga proslavljamo ovako, u ovakvoj sali, ali s druge strane mi je drago zato što upravo to došlo je do toga da je pozorište već na ivici bezbednosti, tako da negde upravo to nadamo se da će sada nova sala i za novu publiku koja su pre svega deca biti bezbednija, biti lepša, da će ona dolaziti ovde i da ćemo eto, sa radošću narednih godina i godina im prenositi tu radost igre za njih. Eto. Radovi u Buhi se nastavljaju i svi se nadaju da će proslava 66. rođendana biti u završenoj sali i obnovljenom pozorištu. Evo, 65 godina mi smo čuvari kulturno-istorijskog blaga, nasleđa, jezika, kako god. Učimo decu u onim pravnim vrednostima. Taj zanat smo učili ovde, na ovoj sceni, uz naše starije kolege, u znak velikog poštovanja, u znak sećanja na sve one koji su ovom scenom hodali u ovom prostoru, nasmejali, zabavili, možda neki put i rasplakali neko dete svojim igranjem i tako dalje. Mi ćemo nastaviti da se bavimo ovim poslom u nadi da ćemo taj zanat koji smo naučili predati narednoj generaciji. Nije ovo ničije vlasništvo. Ovo pripada pre svega najmlađima i ovo je njihovo pozorište. I kad kažemo, jeste, teško je, ali se istog sekunda setimo za koga je, pa onda ne bude toliko teško. Pozorište Boško Buha, dragi prijatelji ove kuće, televizije Naša i mi im želimo da što pre njihove prostorije i njihova sala bude u punom kapacitetu, da su oni ustanovi kulture Vuk Karadžić.